Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o Starlinku. Inače sam ovaj video hteo da pravim još odavno, ako se sjećate, onda kad su one tačkice šetale po nebu, pa su svi bili zbunjeni šta je, hteo sam baš da pravim klip o tome šta je i šta je zapravo sve to, međutim, iz nekog razloga nisam, ne znam zašto, i ono, iskreno, totalno sam zaboravio na Starlink, dok, bukvalno juče mi je palo na pamet da proverim, kad ono vidim, dolazi uskoro kod nas, i rekao, ajde, savršeno vreme da pravimo klip o tome. Dakle, šta je Starlink? Satelitski internet. E sad, iako sam satelitski internet nije apsolutno ništa novo, znači postoji bukvalno godinama. Ne znam od koje je tačno godine, ne sjećam se, nisam provjeravao, ali znam da su godine u pitanju, ako ne čak i decenije. Ali Starlink je ipak nešto novo zato što je to napravljeno sa ciljem, jeli, da bude satelitski internet koji će biti dostupan svima i koji će biti brz. Zato što dosadašnji satelitski internet je poprilično spor i poprilično skup. Pokazat ću vam kasnije koja je razlika između Starlinka i običnog satelitskog, to jest dosadašnjeg satelitskog interneta. Šta je uopšte satelitski internet? Znači, ja sada imam optički i kablovski internet, što znači da sam ja, jeli, fizički povezan na neki router, server, šta god, a satelitski internet, znači, jeli, imaš evo ovu antenu ovde na slici i onda se ona poveže na satelit i onda, jeli, znači, taj bi internet ide preko ove antene na satelit, pa satelit na zemlju, na taj neki server, router, šta god, i tako to funkcioniše. Dakle, možemo kažemo da je satelitski internet Wi-Fi za planetu Zemlju. Realno glupa fora, ali oprostit ćete mi. I sad, jeli, budući da ste vi pametne pčelice, skapirali ste, budući da je ovo, jeli, Wi-Fi za planetu Zemlju, dakle, vi ovo možete koristiti bukvalno bilo gde, što u većini slučajeva jeste tako. Znači, dokle god vi možete ovu antenu da stavite negde da ima čist pogled na nebo, u suštini nema problema. I samim tim, znači, da li će vam ovo biti zanimljivo ili ne, zavisi mnogo od toga gde živite. Recimo, evo, ja sad živim u gradu i ja ovde imam jako dobar internet i samim tim ja nema potrebe ni da razmišljam o ovom internetu. Ali, recimo, živite ono na baš nekoj ono periferiji grada ili u nekom selu, pogotovo u nekom zabačenom selu ili, ne znam, imate vikendicu negde ono bogu iza nogu. Znači, u tom slučaju ovo vam bukvalno može život promeniti. Sad neko će kaže, Cile, zašto si toliko zaluđen za internet? To je samo internet, ne može ti život promeniti. Pa da li je tako? Mislim, sada se sve dešava preko interneta. Mnogo ljudi radi preko interneta. Recimo, evo, ja sada, ako kad ovo dođe kod nas, ako se pokaže kao dobro, znači ja tehnički bi mogao da se preselim bukvalno bilo gde i mogu da nastavim da radim normalno. Tako da, jeli, definitivno može nekome promeniti život, a da ne pričamo o tome da, ono, čak i za normalne korisnike, jeli, tipa ko živi u nekom, da kažemo, zapečenijem selu, znači, ono, verovatno jedina opcija za internet koju imaju je ADSL, koji, ono, već treba da bude izbačen iz upotrebe, to su brzine, ono, sačuvaj me Bože, dok ćete sa ovim imati znatno veću brzinu, tako da, kažem, u zavisnosti gde živite, možda vam ne znači ništa, a možda će vam biti ono, wow. E dobro, hajde mi sada pogledamo ovaj sam Starlink da vidimo šta je zapravo to i zašto je bolje od dosadašnjeg satelitskog interneta. Znači, ovdje imamo jedno jako dobro poređenje. Znači, evo, ovdje imamo ovaj, recimo, Geosat, pretpostavljam da je to neki provider satelitskog interneta i kao što vidite, to su uglavnom bili veliki sateliti koji su imali orbitu oko Zemlje poprilično daleko od same Zemlje. Međutim, šta je Starlink uradio? Oni su napravili mnogo više manjih satelita i stavili su ih da imaju orbitu mnogo bliže Zemlji. I samim tim, kada ti imaš fizički manju daljinu, znači evo ovde imamo prikaz kako izgleda, jeli, da kažemo, jedan ping, na primer. Znači evo, pogledajte vi, dok on samo dođe na pola, Starlink može da uradi 35 operacija. Dakle, to je
mnogo brže i još plus kažem ima mnogo više satelita, tako da je i bolja pokrivenost, samim tim će biti i manja latencija, znači manji odziv, tako da trebalo bi sve da bude super. Znači 70 operacija može da obavi Starlink, dok ovaj Geosat može samo jednu. I zbog toga je znači Starlink toliko bolji. Evo kako otprilike izgledaju ti sateliti. Ovo je ta antena koju vi uzimate, ono što sam pokazao malo pre. Znači ona se sama pokreće, znači jeli, da kažemo da se uperi u satelit, da imate što bolji signal. Također jedna zanimljiva stvar, ima ugrađene grejače, tako da tipa ako padne sneg, znači on uključi te grejače da otopi sneg kako jednostavno ne biste bili blokirani od interneta. Tako da su ono zapravo na sve mislili. Ajde da pogledamo otprilike evo šta se dobija u kutiji, znači dobijate tu antenu, držač, router i kablove i eto otprilike kako to izgleda, 544 mm, tako da nije čak ni ogromno, znači ono može otprilike da se instalira vrlo lako gde god, znači kažem samo je bitno da ima čist pogled na nebo. Znači, jeli, bolje je staviti tipa na krov ili čak ono negde u dvorište dalje od kuće, nego da stavljate na stranu kuće, zato što se ta antena pomera i treba da ima totalno čist pogled na nebo. E dobro, kad će ovo da dođe kod nas i koliko će da košta? Zapravo već postoji u našem okruženju, tipa već ima u Hrvatskoj, u Rumuniji, Bugarskoj, znači ali da kažemo u svim zemljama koje su u Evropskoj uniji, zato što jednostavno Starlink tamo može da ispuni samo jedan set zahteva i onda je pokrio sve te zemlje, dok za Srbiju mora posebno i zato je malo sporije kod nas. Ali kad će doći, znači evo možemo da idemo ovde check availability i možemo ovde da zoomiramo i znači evo ovde imate mapu pokrivenosti, jeli, da vidite otprilike šta je pokriveno, šta nije. I evo sad recimo evo vidite, znači u Hrvatskoj, evo kao što vidite već je pokriveno, evo imate čak u delovima Bosne vidite da je dostupno, evo čak i u delovima Srbije je već dostupno kao što vidite, znači evo ko živi u Erdeviku, znači eto on može da koristi već ovo, mada ne znam sad kako to tačno ide, ali svakako zvanično za Srbiju, znači evo Beograd, Pančevo, gde god, znači Q4 2022, što znači da bi trebalo do kraja ove godine. E sad, ja kada sam stavio story, jedan čovjek, to jest jedan dečko je napisao da je pisalo prvo Q3, što znači da moguće da će malo kasniti, ali sve i da kasni, ne znam nijakoliko, znači možemo realno da očekujemo da će doći ono najdalje do sredine sljedeće godine, tako da ne moramo sad baš nešto mnogo dugo da čekamo. Znači evo, tipa ko je u Beloj crkvi, eto njemu je zvanično već dostupno, ali sad kažem ne znam kako tačno to ide za kupovinu svega toga, verujem da bi moralo da ide tipa preko Rumunije ili nešto, pošto zvanično u Srbiji još nije dostupno, ali eto čisto da znate da je čak i u delovima Srbije već sada dostupno. Ajde zapravo da odemo ovde i da ukucamo Bela crkva da vidimo da li će kazati da je dostupno. Ok, znači imaju neki problem sa sajtom, ne mogu da procesuiraju ove zahteve, tako da ne možemo da proverimo, ali eto, u svakom slučaju, sudeći po ovoj mapi, znači eto, vidimo gde je sve u Srbiji dostupno, znači evo, Dimitrovgrad recimo, otprilike dostupno, Stara planina je dostupno, Zaječar je dostupno, Negotin, Bela crkva, Plandište, Jaša Tomić, znači jeli, Mokrin, ono, nešto je pokriveno, nešto nije, evo, pola Subotice je dostupno. I koliko će da košta ovo zadovoljstvo, ja to još uvek ne znam, to jest niko ne zna. A zašto? Zato što jeli, čim nisu ovde, ne znamo zvaničnu cenu, tako da sad možemo samo da nagađamo. Koliko košta u drugim zemljama, znači u Americi mora da se plati $600 za ovu opremu, jeli, što kupujete, znači tu antenu i sve, znači kupite opremu za $600 i onda plaćate $110 mesečno. I to vam je to. Nemate nikakav ugovor, znači možete raskinete kad god hoćete. Sad ne znam da li ono možete tipa jedan mesec da koristite, drugi mesec da ne koristite, ne znam kako to funkcioniše, ali znam da nemate nikakav ugovor, nikakvu obavezu, jedino što morate date $600 za ovu opremu. Međutim, našao sam recimo da je u Hrvatskoj cena duplo manja, znači u Hrvatskoj je oko
40 i nešto evra, tako da pretpostavljam da će i kod nas biti tako nešto, znači nekih 40-50 evra, što kada pogledamo realno nije loše. Znači, kome treba brz internet, a jeli živi negde gde nema pristup brzom internetu, njemu je ovo jedina opcija i iskreno za 50 evra ovo uopšte nije loše. Koje brzine mogu da se očekuju? Znači, ono, zavisi jeli tačno od pozicije, ali zvanično može da ide, ja mislim, do 500, ali da kažemo, realno je očekivati oko 200. Znači, ono, ja barem što sam gledao po internetu, uglavnom ljudi imaju, da kažemo, realnih nekih 200 nešto, što sad, ajde, nek će kaže, ali ja imam kući 1 gigabit po sekundi. Da, ali vi računajte da vi s ovim možete da imate internet od 200, tipa da ste ono na sred neke planine. Tako da, ovo je realno vrlo brz internet. A što se tiče cene, opet kažem, ono, ajde, nije jeftino ako poredimo, jeli, zato što ti za tih 50 evra realno možeš da imaš gigabit interneta negde u gradu, ali opet kažem, jeli, ti ako si negde na selu, na nekoj planini, ti nemaš nikakvu drugu opciju, tako da realno u tom slučaju ovo nije skupo ako pogledamo koliko je dosadašnji satelitski internet koštao i kakve su bile brzine. Znači, vi sa ovim internetom možete opušteno, jeli, da radite šta god hoćete, možete da igrate igrice, znači sve radi super. Jedini problem je što su, recimo, jedini problem je što je ograničen. Znači, do sada je bilo, znači, ono, flat rate, znači mogu se koristiti internet koliko hoćeš, sada ograničavaju na 1 terabajt. Znači, imaš 1 terabajt protoka i posle toga, jeli, ako mreža bude zauzeta, više nećeš imati prioritet, tako da će ti biti malo sporije. Ali realno 1 terabajt mesečno je vrlo dobro. Znači, ono, ti da ne znam ni ja koliko gledaš Netflixa, igraš igrice, skidaš sve i svašta, realno 1 terabajt će ti biti dosta, ali eto, čisto moramo da napomenemo i to. Mislim da je sad proradio sajt, tako da ajde da proverimo. Evo, kucat ću Belgrade, evo ga, Belgrade Srbija, da vidimo da li proradio. Mislim da jeste. Jeste, super. Znači, evo, kao što ovdje opet kaže, bit će dostupno u Q4 2022, ali vi možete već sada da rezervišete, znači, jeli, da kažemo, vaš Starlink. Znači, možete da date $99 da rezervišete vaše mesto, zato što očigledno imaju veliku potražnju i onda zbog toga jeli koriste ono first come first served basis, znači u suštini ko se prvi rezerviše, njega će prvo da ispoštuju, tako da jeli ovde možete da platite ovih $100 da budete u mesto. E sad, vi niste dali $100, jeli, čisto da biste uzeli mesto, nego će to dalje ići, jeli, kada budete uzimali onu opremu, znači odbit će se od toga. Tako da, eto, znači da znate da možete da rezervišete mesto ako želite. E sad, ja moram napomenem, Elon Musk mi nije dao nikakve pare, nego jednostavno ovo je jako zanimljivo, pa sam hteo da podelim sa vama, zato što, jeli, znam da postoji mnogo ljudi koji su na selu, kojima treba internet, nemaju pristup njemu. Takođe, kada već pričamo o internetu u selima, recimo, Srbija kreće sa, jeli, da kažemo, internetizacijom sela, tako da bit će sproveden optički internet u 700 i nešto sela do 2024. Tako da, eto, možda ćemo i pored Starlinka imati dostupan i optički internet u selima, tako da to je isto jedna super vest. I eto, ništa, to je to od mene, uživajte i to je to. Nikada sad nisam rekao uživajte na kraju klipa, ali eto, sad sam napravio ovaj kraj da bude previše čudan i ne znam šta da radim. I to je to.